Kada smo poslednji put razgovarali, gospodine Milatoviću, vi ste obećali, odnosno vaše prognoze, planovi su ukazivali na to da ćete već u ovom periodu godine imati oko 500 radnika. Da li su se vaše prognoze obistinile? Obistinile su se, jer sam rekao, između 450 i 500. Sad je, kad smo se videli, bilo nešto ispod 450, sad smo baš na 460 i 3-4 radnika. Tako da, da je 500 još nije, ali po planu ide to angažovanje i sad stvarno ide taj period novembar i decembar kada očekujemo da možemo da obestinimo ta obećanja. Kakvi su vaši planovi dalje? S obzirom da se naravno radi prema onome kako zahteva tržište, sezona i sve to, pa ste bili u prilici da u jednom trenutku i deo radnika povučite iz proizvodnje. U periodu koji je pred vama, da li se može očekivati jedan kontinuitet sa ovim brojem radnika? Može. To su, kao što sam rekao, sezonski poslovi i postoje, nažalost, te oscilacije. Naravno, mi nikad nismo povukli mnogo radnika, nikad nije to, da kažem, bilo ispod 400 radnika u oba pogona, ali, nažalost, dešava se da se taj broj menja i bilo je tih, da kažem, smanjenje, ali sad smo to na tom broju na kojem smo rekli i to što ste mi pitali, može da se kontinuitet neki garantuje sigurno do kraja februara, a opet mi radimo na tome da i nakon toga, da je nazovemo ta kriza u smislu prelaza sezone, da opet nekako ne opadnemo jer postoje na tržištu, postoje kupci, postoje konstantne potrebe, čak bi možda mogu i da kažem da se sad nekako promenilo u tom pravcu da se dosta novih poslova traži, tako da smo sad više u nekom, možda čak i problemu da nađemo adekvatne radnike, u odnosu na ranije kako je to bilo da nađemo taj posao, tako da, ajde da kažem, treba da budemo optimisti, imamo razloga da budemo za to, tako da možemo da kažemo da sigurno do februara ćemo da budemo na ovom broju, to je da postignemo tih 500 radnika, a nakon toga, eto, da ne padam ispod tog broja. Ovde se radi, sada smo u Galanteksu, odnosno u prostorijama Galanteksa koje vi držite, vidim da je jako ovako dinamično, kao i obično kada uđem u tekstilne firme, pogotovo kada sam dolazio i kod vas, šta se ovde u Galanteksu radi, a šta je dole u pogonima kompanija Hamura Primaj? Pa evo, nije se nešto mnogo menjalo u smislu programa. Sportski sako je i dalje glavni proizvod koji se radi u Galiju, u Galanteksu, a klasično delo je ono što je uvek bio proizvod 1. maja i tako smo i mi nastavili da radimo to za formalnije prilike, da ga tako nazovemo. Moram da vas pitam i to, da li ste zadovoljni radom ovih ljudi, kvalitetom onoga što izlazi posle svih tih angažovanja, s obzirom da su kupci jako probirljivi, ne samo kada reče inostranstvo, već i domaće tržište, naravno? Jeste, to je večita borba. Kupci su probirljivi, kupci su zahtevni, s druge strane ne daju baš najbolje komercijalne uslove, tako da se to uvek odražava i na naše zahteve prema radnicima i na neke plate koje nudimo. Ali, eto, mogu da iskoristim priliku i da pohvalim te ljude i da im se zahvalim na zalaganju, jer jesmo zadovoljni s obzirom da postoje i s naše strane zahtevi. Mislim da ih oni adekvatno ispunjavaju. Naravno, imamo i situacije kada nađemo na probleme, pa dobijemo neke primedbe na kvalitet i da kažemo na realizaciju i često moramo i mi da budemo zahtevni prema radnicima, ali od kad smo ovde, stvarno, mislim da je taj kolektiv dobar u Pirotu, da su ljudi veoma vredni i da su korektni. I samo da vas pitam i to, da li možemo da, sve recimo kroz brojke izrazimo, koliko jedinica dnevno se proizvede i da li se planovi uspešno realizuju prema onoj dinamici koju vi imate obavezu prema partneru iz inostranstva? Dnevno se radi u 1. maju između 350 i 400 komada, a u Galiju se radi između 280 i 320 komada, tako da je to negde oko 700 komada dnevno u oba pogona, koji se svaki dan
izbacuju i što je opet obiman posao, zahteva kontinuitet, zahteva da se da ne dođe do prekida, jer to se sve naravno odražava. Ako jedna faza zakaže, onda se to odrazi na sve ostalo i treba to održavati.